Svi koji veruju da fotografija govori više od 1000 reči imali su priliku da to dokažu i na velikom National Graphic fotokonkursu. U kategoriji ljudi prvu nagradu osvojio je valjanski fotograf Đorđe Đoković. I meni je zadovoljstvo da mogu da vas ugostim ovog jutra. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, dobro ja snašao. Evo, pronašla sam podatak da je na konkursu pristiglo 3448 fotografija i učestvovalo 2396 učesnika konkursa. Kako ste se odlučili da pošaljete fotografiju? Jako interesantna. Pa, tako što sam shvatio da imam fotografiju koja zaslužuje pažnju i koja mislim da može dobro da prođe na konkursu, jer bukvalno svih mojih 10 godina bavljena fotografijom je stalo u tu jednu, što zbog tehničkih, što zbog emocije koja ona izaziva i što zbog samog momenta. Kada je nastala ta fotografija? U aprilu ove godine, na dečijem rođendanu koji sam fotografisao i u nekom trenutku sam primetio da se dešava u ćošku nešto što može da bude jako zanimljivo. Prišli ste, u pitanju su dvoje dece koja stoje, jedno je napolju, jedno je... Jedno je napolju, jedno je unutra, ovo što je napolju, onako sa nekom, sa smehom i suzom očima gleda unutra kada je vojčici koja pije sok. Kada se pojavio konkurs, odlučili ste samo tu jednu jedinu fotografiju da pošaljete? Samo tu jednu, zato mislim da je ono baš ono što mene opisuje kao fotograf i mislim da je jako kvalitetna fotka. Kakve su neke reakcije žirija i šta stoji u nekom obrazloženju? Šta su vam rekli prilikom odlučivanja? Pa upravo to što sam rekao, moment koji se sad ponavlja, sad se dešava i više se ne ponavlja i od kompozicije, svetla, znači bukvalno svi oni aspekti dobre fotografije su u toj jednoj fotografiji. Koliko je uopšte potrebno vama da napravite jednu fotografiju? Ako, kažem, ne radite profesionalno, ne radite kao posao to, nego kada slikate ovako nešto za svoju dušu, koliko vam fotografija treba da napravite da biste bili zadovoljni jednom da to bude to što ste rekli, da zadovoljava sve kriterijume? Pa zavisi, nekad se trenutak desi sad i ne ponovi se, a nekad može da se ponovi 2-3 puta. U principu sve zavisi od onoga što fotograf vidi u tom trenutku, to je to. Da li su vam ljudi najdraži ili slikate i sve ostalo? Najviše volim ljude, to je ono, to baš volim, a ovo ostalo, ako se nađu u nekoj situaciji, fotografija možda nastane uvek i svuda, samo je treba vidjeti. Ono što je zanimljivo, sarađujete sa Đorđem Đokovićem. Tako je. Kako ste se našli vas dvojica, da obojice imate isto ime i prezime da se bavite fotografijom? Pa našli smo se na, što bi se rekla, na svadbi, na venčanju jednom koje smo radili. On s jedne strane, ja s druge strane, tako smo se upoznali i tako smo pokrenuli neku našu priču, a to je fotografisanje venčanja i još ostalih stvari. Znamo da Đorđe voli prirodu, ali vi ste više volite društvene okvire. Da, ali obojica, dobra stvar što obojica imamo taj osjećaj za moment kod baš onako izražen, tako da dobro funkcionišemo kao tim. I kako vam se čini kada koliko fotografija nastane na jednoj svadbi? Pa prosječno neki 5000 fotografija. Prosječno. I odatle treba izabrati one najlepše? Odatle se izaberu najlepše fotke. Koje su najkvalitetnije i koje su pravi momenti. Koji je deo koji volite da fotografišete? Znam da je profesionalno, morate sve, i venčanje, i u crkvi, i u opštini, i sve, ali... Pa najljepši deo je onaj između, što se dešava između svega toga, i oko samih mladenaca, i generalno oko cele, tako reći, oko cele svadbe, bukvalno. Znači, svuda ima, negde se uvijek nešto desi, i negde se dešava, da li je to neki zagrljaj, spontani pogled, smeh, bukvalno svuda oko. Da li tu mogu da nastanu neke fotografije koje se mogu pojaviti na konkursu? Naravno da, jer se uvek nešto dešava i uvek ima nešto lepo da se fotka. A da li je ovo prvi put da učestvujete na nekom konkursu? Da, da. Prvi put, prva jedna fotografija i prva nagrada? Da, poslao sam istu fotku na konkursu u Sarajevo, međutim tamo nije prošla i onda sam rešio ovdje.
Da li se može desiti da dobijete i tu nagradu da otputete u Portugal? To ne, možda na sljedećem nekom konkursu. Za sad sam osvojio prvo mjesto u kategoriji ljudi, što je za mene sasvim dovoljno. Ima li nekih naznaka još nekih konkursa tokom ove godine ili? Za sad ne znam, zato što i za ovaj konkurs sam slučajno saznao. Tako da, ako nešto bude, vjerovatno ću poslati ono što imam u tom trenutku. Ili ima puno posla, jesmo se vratili svadbama? Jesmo. Rođendanima, jesmo, proslavama? Jesmo, baš. Da li vam je to nedostajalo ove dve godine? Pa jeste. Iskreno jeste, zato što sve je lepše kad je veselo, što bi se reklo. Niste otišli u drugu krajnost da počnete da slikate pejzaže, prirodu ili nešto tokom ove dve godine kad smo bili malo uskraćeni za neke društvena dešavanja? Pa, jesam i nisam. Gde god da sam bio, pokušao sam da napravim što bolju fotku gde jesam, ako sam u prirodi, ako sam kući, decu svoju i ovako po gradu, šetnji nekoj. Tako da, uvek ima nešto da se slika. To je fotografiše. Danas svi imamo telefone mobilne sa kojim možemo fotografisati, ali čini mi se da to ipak nije taj kvalitet kao kad se koristi fotoaparat. Pa neće nikad ni biti, ali telefoni su se dosta približili fotoaparatima u nekom smislu, ali nikada ne može biti isto kao fotoaparat. Ali je dobro zato što je neko nekad rekao, najbolji fotoaparat je onaj koji imate kod sebe trenutno. Kojim fotoaparatom radite? Ja i Đorđe za Canone koristimo. I to su onako vrhunski, pretpostavljam. Pa, za nas jesu. Za nas jesu. Da li vam se dešavalo da fotografije nisu uspjele iz nekog razloga, da su bile mutne, da je bilo loše svetlo ili da niste bili zadovoljni onim što ste slikali? Naravno. To se dešava kao u svakom drugom poslu. Nekad ostanu podešavanja, na vreme ne promeniš podešavanja na aparatu, dobiješ svetlo ili tamo sliku. Ali to su stvari koje se usput rešavaju. Koliko smo skloni da ne radimo više fotografije nego da ih čuvamo negde? Jako. Sve manje se rade. Ali opet živimo u takvom vremenu da jednostavno, taj digitalni oblik uzima više daha i jednostavno ljudi nemaju nekakvu potrebu da rade te fotografije. Da li koristite i kada slikate, koristite neku obradu fotografije da... Da, minimalno. Ne koristi se Photoshop, koristimo Lightroom program koji nije toliko destruktivan i koji bukvalno te osnovne korekcije boja, svetla i... To je jedino što koristimo za obradu posle fotografisa. Da li ste za ovu nagradnu fotografiju koristili neke efekte? Pa samo sam prebacio konverter u crno-belu. Pošto slika je u boji, ali crno-bela je nekako... Crno-bela odlači... U stvari, crno-bela fotografija tačno govori ono što treba da jeste. Što treba da bude na toj fotografiji. Jer boja nekako odlači pogled. A ovako u crno-beloj je jasno definiše gde je ko, šta i kako. Delimično je crno-bela i ona što je nagrada publike. Da. Vatrene stenice. Da. One su crvene, a ovo je... Pa dobro, to... U tamnoj boji, ali to su već efekti. Da li je to dozvoljeno na konkursima? Pa, očigledno jeste. Nisu se bunili. Očigledno jeste, sad... Da li se to kome sviđa ili ne, to je već druga stvar. Jeste li možda imali ili učestvovali na nekim izložbama? Ja nisam. Ima li u planu dva Đorđa da naprave neku izložbu? Možda ako bi bilo da bude tema venčanja u Srbiji. Mada bi možda mogla da se izvuče tu nekih popriličan broj fotki koji bi mogli da služe za izložbu. Zašto da ne? Imali smo izložbu venčanja s kraja 19. i 20. veka u Narodnom muzeju pre nekoliko godina. Eto, možda za nekim 20-30 godina možda napravimo. Bilo bi interesantno.
Đorđe, želim vam puno uspeha u poslu ovako i privatnom i da se pojavite na više konkursa i naravno, eto, imate ovaj uslova da osvajate i nagrade. Hvala puno. Moj gost ovog jutra bio Đorđe Đoković, fotograf, inače dobitnik prve nagrade na konkursu nacionalne geografije u kategoriji ljudi. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatan dan.